Dobroveče, vi gledate debatu 3600 korisnih sekundi produkciji East Media. Večeras govorimo o borskom sportu. Kakva je situacija u borskom sportu? Koliko se za uspeh borskih klubova zalažu sami igrači uprava, a koliko gradski čelnici? Da li lokalna vlast prepoznaje značaj sporta i kolika sredstva se izdvajaju iz gradskog budžeta? Gosti u debati Milivoje Anošović, odbornik u Gradskoj skupštini u Boru. Dobroveče. Dobroveče. Zaviša Milosavljević, profesor fizičke kulture i profesionalni fudbalski trener. Zaviša, dobroveče vama. I Gojko Đaković, predsednik košarkaškog kluba Bora. Dobroveče. Na početku da pogledamo uvodni prilog koji će nas uvesti u sve teme oko borskog sporta, pa ćemo nakon toga i krenuti sa diskusijom. Da bi se za neki sportski klub ili nekog sportistu pojedinca reklo da su uspešni, jedini kriterijum od uvek je bio osvajanje medalje, prvog mesta ili prvenstva. I nesumnjivo je da se u svaki uspešan klub ili uspešnog pojedinca mora konstantno ulagati novac. Sa druge strane, ukoliko se posmatra razvojni put bilo kog uspešnog kluba ili pojedinca, period ulaganja u početku je bio presudan. Da njega nije bilo, ne bi bilo ni kasnijih pobeda. To generalno znači da mora postojati jasna strategija rada i razvoja u pogledu sportista i klubova. Moraju se odrediti prioriteti i šta određena sredina želi od sporta. Što se Bora tiče, na osnovu izjava nadležnih, reklo bi se da nedostaje takva strategija i da sami gradski čelnici i rukovodioci u Sportskom savezu nisu na istom putu sagledavanja stvari. Dok jedni misli da treba pre svega ulagati u profesionalni sport, drugi ipak misle da je podmladak važniji i da treba ulagati u mlade nade. Koliko god se ljutili ovi fudbaleri i ovi timski sportovi, morat ćemo da tu promešamo karte. Znate, toliko novca dali smo za neke klubove, za neke sportove, da je to neverovatno, a nigde nema rezultata. Pa dajte sve da damo deci. Dajte mladim ljudima da damo da oni rade, a profesionalci nek se snalaze na drugu stranu, jer očigledno tu ima svega. Tražio sam statistiku i nisam očekivao pitanje od vas, izdobio sam danas tačnu statistiku. Kaže analiza da u određenim sportovima od ukupnog budžeta koji grad odvoji, 30 i nešto procenata ide za plate trenera i ostalih. Za prevoz 20 i nešto procenata, a najmanje ide za sport. Pa postade biznis u Boru, u gradu, voditi sportski klub. Naplati se uprava, naplati se treneri, naplate se svi ostali, dobiju pare iz budžeta grada Bora, ne mora da radi ništa, može samo da bude sportista, sportski radnik. Mislim, to je bio cilj, ali nije bio osnovni cilj da trećina iz budžeta ide za plate trenera i tako dalje. Cilj je bio da se razviju deca, da se da deci. Onda nekih, možda kažem, manji deo odlazi na decu, na uslove i tako dalje. Ne mogu da grešim. Veći broj klubova je okrenut na drugi način, ali ima i oni koji očigledno koriste ova gradska sredstva za promovisanje i za uživanje u sportu, da budu sportski radnici. Za sad mi striktno se držimo tih kriterijuma uspešnosti. E sad, što se uspešno, najviše se dobija ta uspešnost na seniorske kategorije, to znači najviše drugo, viši rang, zatim učešće u reprezentaciji i tako dalje, ti klubovi dobijaju, ali nažalost ovi mali klubovi ne možemo mi da uporedimo seniorske kategorije i one pionirske i mlađe pionirske, sad imaju neki Cicibane i ostalo, Petlići, to je igra, to je škola, to ne može da se isfinansira toliko. Kada se govori o novčanim sredstvima grada Bora koja se odnose na finansiranje sportskih klubova, prošle godine u te namene izdvojeno 60 miliona dinara. Ove godine zbog pandemijskih uslova duplo manje, 30, s tim što je rebalansom opredeljeno dodatnih 16 miliona dinara. Ako se zna da na ova novčana sredstva čeka 54 sportska kluba u Boru, što je ogroman broj sportskih udruženja i sportista, i tekako je jasno da novca nema za sve dovoljno. Dakle, treba jasno definisati šta su prioriteti u oblasti sporta, jer sistem podele novca svima pomalo očigledno ne daje rezultate, barem one sportske. Evo, čuli smo, gospodo, dakle, večeras govorimo pre svega o uslovima za sportiste. Čuli smo podatak 54 kluba u Boru. Dakle, govorimo o uslovima za sportiste, govorimo o budžetu.
Dotaći ćemo se pravilnika. Da li je dobro da se iz budžeta namire sva 54 kluba ili napraviti drugačiji pravilnik ako Bor reši recimo da ima 5 prvoligaških, da kažem, sportova klubova, da li je bolje uložiti u njih narednih 5 godina, pa da onda za 5 godina gledamo prvoligaške utakmice. Dakle, voleo bih na neki način svakog od vas da čujem sa tom generalnom ocenom mišljenje o trenutnoj situaciji u borskom sportu, o uslovima za sportiste i što se tiče broja klubova i pravilnika raspodele novca. Milive? Situacija u sportu, kao i svim delovima života u našem gradu, u našoj opštini je katastrofalna. I ovo što sad vidimo u ovoj školi gde se nalazimo, ova sportska igrališta koja smo zatekli, pokazuje totalnu nebrigu i neznanje gradskih čelnika. A ja ću samo podsjetiti ljude koji ovo gledaju, a kasnije ćemo još govoriti o mnogim stvarima, da je budžet za sport ove godine 37 miliona sa ovim rebalansom, a da je od tog rebalansa sticajem okolnosti na volšeban način samo za jednu manifestaciju koja se zvala Međunarodni borsko-braničevski Gaga Rally odvojeno 5 miliona. Kada kasnije budemo govorili o tome koliko klubova grad finansira i na koji način, onda ćemo doći do zaključka da je 5 miliona za jednu manifestaciju potrošeno za jedan dan, a da mnogi klubovi su od toga mogli da žive ne godinu, nego dve, tri. Budžet 2020. je bio 60 miliona, potrošeno je 47 miliona i 800 iz razloga što smo imali tu prokletu pandemiju i tako dalje i tako dalje. Budžet 2019. godine je bio 45 miliona i priča o tome da se na sportu štedi i da zbog toga smo imali manji budžet ove godine je smešna. I to pokazuje totalnu nebrigu za sport, a o ostalim stvarima... To je vaša ocena, po vama krivac? Glavni krivac, gradonačelnik koji zajedno sa svojim saradnicima pravi budžet. Zaviša, vi ste takođe dugo u sportu, profesionalnom sportu. Na koji način vi sagledavate pre svega uslove? Znate šta znače uslovi za svakog sportistu, bilo da je reč o kolektivnom ili individualnom sportu. Dakle, vaša neka ocena generalnih uslova i osvrt na sam budžet i raspodelu budžeta sa tim pravilnikom i broj od 54 klubova. Mislite li da ima para za sve i da treba podmiriti na neki način sve? Dozvolite mi da se prvo osvrnem na izjavu gospodina Milikića. Ukoliko Gradska komisija za sport nema jasnu viziju i strategijski plan šta da se radi, normalno da će biti ta konstatacija da ne znamo šta rade profesionalci, da ne znamo šta rade vrhunski sportisti, dajte da damo sve deci, dajte da damo rekreativcima i tako dalje. Mislim da je tu dosta konfuzno sve to rečeno. A za ozbiljnu realizaciju svih ovih ciljeva u sportu o kojima pričamo, treba da postoji dobar strategijski plan. Pre svega ideja. Šta je naš konačni cilj u svemu tome? Zatim mora da postoji analiza. Gde smo sada? Da sagledamo sve objektivne potencijale koje imamo, poteškoće, probleme i tako dalje. Koliko kapaciteta u Boru da... Pre svega oni koji se bave, kad kažem sportom, a mislim na gradske čelnike koji odlučuju o sportu, dakle ne ljudi u sportskim klubovima, nego gradski čelnici koji su zaduženi za sport, imali među njima kapaciteta da urade jednu takvu analizu i da daju jasne smernice? Pa ja ću kasnije reći šta je fizička kultura i sport, pa ću odgovoriti na vaše pitanje. Dozvolite mi da završim prvo o strategijskom planu. Treća stvar je vizija. Gde želimo da budemo. To su sve odgovori kako doći do rešenja ovog našeg problema. Zatim, akcija. Kako stići do tog cilja i na kraju kontrola. Da li smo stigli do cilja? Smatram da gradska uprava, odnosno komisija za sport, nema kompetenciju i adekvatnu, ajde da kažem, i stručnost i jasan strategijski plan kako sve to rešiti. Ja sam siguran i ubeđen da mi možemo da rešimo sve probleme ukoliko jasno stavimo svima do znanja šta je fizička kultura pre svega i da ljudi koji su kompetentni i stručni da dođu na poziciju da to rade. Znači oni će upravo rešiti ovaj osnovni problem, a to je strategijski plan. Šta je fizička kultura? To je društvena delatnost od opšteg interesa.
Ona se brine o razvoju fizičkih sposobnosti čoveka i unapređuje prirodna kretanja čoveka, zatim stvara navike za svakodnevnim fizičkim vežbanjem. Dalje, to je stvaranje sportsko-tehničkog znanja, postizanje vrhunskih rezultata i dostignuća i poboljšanje pre svega zdravstvenih i egzistencijalnih potencijala ljudi. Veoma široka tema. Ja se opet vraćam na sport kao deo fizičke kulture. Sport može da bude profesionalni, može da bude amaterski i može da bude rekreativni. Vratit ćemo se upravo posebno na svaku zasebnu tu oblast. Gojko, pre nego što evo dam vama reč, samo ću pomenuti, pošto smo počeli da pominjemo gradske čelnike, da je poziv za gostovanje u debati upućen i Igoru Jankoviću, članu gradskog veća zaduženom za sport, međutim on se nije odazvao našem pozivu. Čuli smo uvodni prilog, kakav je vaš stav, baš ovo što sam pomenuo, uslovi, budžet, broj klubova? Kada ćemo od uslova? Uslovi nisu sjajni, ali su sve bolji i bolji. Oni uslovi za dvoranske sportove su poboljšani, ustanova sportski centar gore sa halom i sa opremljenošću može da organizuje vrhunska takmičenja. Sad je pri završnoj fazi još i semafor, tako da će moći reprezentacije da igraju, što dugo nismo mogli. Ima i uslova za live stream i optičke kabla se uvodi, tako da je, što se tiče uslova za dvoranske sportove, gde će da se održavaju, tu ispunjavamo sve kapacitete. Po pitanju fudbala, mislim da tu nije baš sjajno, fudbalski treneri su nam očajni, pogotovo po selima, ne znam kakvi su. Po pitanju budžeta, budžet je smanjen i to je loše. Da li je to zbog pandemije i svega, uvek je malo para, bili smo na dobrom putu 60 miliona, 47 miliona, pandemija je to, verovatno iz nekog razloga, to jeste problematika. Broj klubova će veći. Međutim, ono što treba ću da kažem, ono što je Miško rekao, nemamo mi profesionalne klubove ovdje na tom nivou što pišemo profesionalne. Imamo profesionalne, imamo poluprofesionalne klubove i amaterske. Imamo i nešto između. U Srbiji je uglavnom, postoje samo dva profesionalna kluba, Partizan i Zvezda. I nijedan više profesionalni ne postoje. Ovi ostali u prvoj ligi su poluprofesionalni klubovi, prva liga, a ovi u B ligi i ovi isto nacionalna liga su sve amaterski klubovi. O tome treba da pričaju stručnjaci koji znaju kako to funkcionira sve profesionalizam. To su profesionalni ugovori, su velike vrednosti, se plaćaju porezi, doprinosi, tu su marketinške agencije. To su stvari da smo mi mnogo daleko od toga. To možemo da pričamo oko tome ako kompanije Ziđin, kao što je i ovako nešto uložio u neki klub, u neki sport. Uvijek se pominje da Bor je grad koji nema jako privatno preduzeće. Da li 54 klubova, to je za debatu, da ćete nekog ostaviti nekog bez finansiranja, ne. Možda je trebalo to staviti po segmentima, na primjer da zadovolji se sve grane sporta i omladinski sport. Znači, za futbol toliko pa nisam. Da se vidi tako, u to neko segmentu je za raspravu. Ali ono što je činjenica da je to malo novca za sport i da treba, međutim, treba napomenuti jednu stvar, klubovi koji su bili nacionalni razvoj za kapičenja imali su pomoć države. To, ja moram reći, košarka je dobila milion dinara od države, fudbal je dobio 2,5 miliona, rukomet je dobio 2,5 miliona, fudbal ne znam koliko je dobio. Znači, država je preuzela neku odgovornost, grad to nije mogao, država je preuzela odgovornost da one vrhunske sportove, negde našću mnogu, bih kažemo, profesionalno, to je daleko od profesionalnog sporta, ipak su nam domestili neke pare da mogu da prežive. Stradali su oni baš u niskom rangu takmičenja i ona dečija takmičenja, to je najveći problem, jer su tu i prekinuta takmičenja i nisu završena do kraja. Izgubili smo decu. Ono što je frapantan podatak za zadnje godine, upis, registracija novih članova u bilo, ja mogu pričati za košarku, smanjilo se za 20-30%. U zemlji Srbije, u Boriju, što je katastrofa. Ja to gledam podatak koji izlazi na Savezu, jer smo tamo u predsedništvu. E, to je ona i problematika, mi ćemo urediti ovaj sistem, neće imati ko se bavi. To će na kraju možda da bude i zaključak cele emisije. Pre nego što se vratimo na još jedan krug pitanja, predlažem da poslušamo i pogledamo emisiju koju je gradonačelnik, odnosno izjavu koju je gradonačelnik dao u izjavi za televiziju Bor što se tiče sporta uopšte u Boru. Mislim da smo uspeli svi zajedno da nekako podignemo sport mnogo, mnogo više nego što je bio pre nekoliko godina. Ima tu još mnogo stvari koje treba da se reše, znate. Ali mene više raduju mladi sportisti, deca, mladi klubovi, vredni klubovi, da ih ne nabrajam, da ne izostavim nekoga da mi se ne naljuti, ali zaista sam ponosan kao čovek
I kao neko ko je u sportu odrastao i živeo, kada vidim rezultate mladih sportista koji iskreno se bore za to što rade. Njihovi roditelji koji veruju to, i treneri, i klubovi. I to su lepe stvari, to su zaista lepe stvari. I mislim da kako vreme bude prolazilo, da će sve ove mere koje mi kao grad sprovodimo i pomažemo tek davati rezultate, tek pokazivati. Ali ne, nismo mi ti koji smo zaslužni. Oni su zaslužni. Mi smo tu samo da pomognemo, da ih stimulišemo, da im damo malo hrabrosti i onog finansijske pomoći, a oni su ti koji stvaraju rezultate. Tu kao u obrazovanju, da stvorimo uslove da oni kroz sport mnogo bolje prođu i da im bude mnogo lakše za treninge i za dostizanje tih rezultata. I meni je drago. Pogotovo mi je drago kada ovde svakih 7 dana otprilike imamo neke prijeme mladih sportista. I juče smo, u petak smo komentarisali to, mi moramo da uvedemo jedan dan za prijem naših odlikaša, jer očigledno naši mladi sportisti svake nedelje nam donose, ako ne jedan klub, nego nekoliko klubova, nam donose medalje i donose nam lepa priznanja. Ali ćemo morati, Boga mi, koliko god se ljutili ovi fudbaleri i ovi timski sportovi, morat ćemo da tu promešamo karte. Znate, toliko novca dali smo za neke klubove, za neke sportove, da je to neverovatno, a nigde nema rezultata. Pa dajte sve da damo deci. Dajte mladim ljudima da damo da oni rade, a profesionalci nek se snalaze na drugu stranu, jer očigledno tu ima svega. Tražio sam statistiku i nisam očekivao pitanje od vas, iznao danas tačnu statistiku. Kaže analiza da u određenim sportovima od ukupnog budžeta koji grad odvoji, 30 i nešto procenata ide za plate trenera i ostalih. Za prevoz 20 i nešto procenata, a najmanje ide za sport. Pa postade biznis u Boru gradu voditi sportski klub. Naplati se uprava, naplati se treneri, naplate se svi ostali, dobiju pare iz budžeta grada Bora, ne mora da radi ništa, može samo da bude sportista, sportski radnik. Mislim, to je bio cilj, ali nije bio osnovni cilj da trećina iz budžeta ide za plate trenera i tako dalje. Cilj je bio da se razviju deca, da se da deci. Onda nekih, možda kažem, manji deo odlazi na decu, na uslove i tako dalje. Ne mogu da grešim. Veći broj klubova je okrenut na drugi način, ali ima i oni koji očigledno koriste ova gradska sredstva za promovisanje i za uživanje u sportu, da budu sportski radnici, a škole u sportu i rezultate u sportu nikad nisu imali. Očigledno je postao biznis voditi sportski klub u gradu. Mi ne možemo tu mnogo da promenimo, jer to su udruženja građana koja funkcionišu na jedan poseban način, ali Boga mi ćemo debelo da tražimo opravdavanje svih finansijskih sredstava i razloga zbog čega neko odvaja u nekom klubu 20-30% za plate ili odvaja za neke druge stvari, jer neću lično ja da dozvolim da ovi mladi šampioni, na koje se ja lično ponosim, njima uzimamo da bi dali onima koji to ne koriste na pravi način. Evo, ponovo smo u studiju. Mislim da nema boljeg pitanja. Evo, Milovo, je ponovo da krenemo, što se kaže, krug od vas. Da ste vi zaduženi za sport, ne računajući vaše emocije prema fudbalu, ali na koji način biste vi definisali pravilnik, na koji način biste vi definisali raspodelu sredstava, da li bi to bilo za sve klubove svima pomalo? Prvo, nikad ne bi bio ovako neoprezan kao što je čovek koji obavlja funkciju gradonačelnika izjavio pre neki dan na televiziji Bor. On ima podatke i ja ih imam kao odbornik i imaju ih mnogi ljudi i neka kaže koji su to klubovi koji su potrošili novac za trenere, za školovanje trenera, za lep život. Dame i gospodo i vi ljudi koji nas gledate, ovde postoji grupa ljudi koja živi za sport i koja živi od sporta. Nije ni mesto ni vreme da ja večeras spominjem ovde imena i klubove koji rade bolje ili ne rade bolje, ali vezano za ovo o čemu pričamo večeras, ja ću samo reći nekoliko stvari koje nisu rečene i to bi bio da sam ja neko, a da će Bog da budem, pa da se onda drugačije pitam. Kultno mesto sporta u gradu Boru je bio mali stadion. Kultno mesto rukometa, fudbala malog, košarke, tamo smo mi svi rasli, mali stadion je bio kultno mesto, on je sad zapušten i u nikakvom stanju nije i to je katastrofa i to je tragedija.
stadion na Savači i kompletan sportski taj deo je skupštinskom odlukom ove vlasti skupštinskom odlukom je oduzet Bambiju i on nije u funkciji, nikome ne služi, pretpostavljam da se priprema za privatizaciju nekom od ovih bliskih vlasti. Stadion na Borskom jezeru, gde smo imali prekrasne i teren za fudbal i druge stadione, sve je to otišlo u aut, zato što se ne zna, ili se u stvari zna, niko neće da prizna da je to vlasništvo Kineza. Da ne pričamo o stadionu Gornjanu, koji je u katastrofalnom stanju, stadion u Metovnici ne postoji, deca u Bučju igraju na jednoj livadi gde sam ja igrao pre 30 godina, stadion u Brezovniku je postojao takođe, sad je tamo okno rudarsko. Stadioni pri školama malih sportova su u katastrofalnom stanju i to što... Ovo da se fokusiramo, je li su to sredstva za infrastrukturu ili sredstva iz budžeta za sport? Ovo je razvoj sporta i vi ste meni postavili pitanje kako bi ja to prvo, da bi ostvario ovo što je Gojko rekao malo pre je odlično i to je sve okej. I tu smo došli do te razlike koju niko ne spominje. Dvoranski sportovi i pojedinačni sportovi u ovom trenutku imaju mnogo bolje zato što imamo sportski centar s kojim se svi ponosimo i to je sve u redu, ali to nema nikakve veze sa budžetom za sport. I to su dve različite stvari. Ja skidam kapu ljudima koji rade u sportskom centru i svim ekipama koje tamo imaju odlične uslove, ali mi ostali koji se bavimo nekim drugim sportovima, mi sve to radimo sami. I sramotna je izjava da neko školuje, plaća trenere, kad svi ovi klubovi i rukomet koji igraju na selima, jer ja ću uvek govoriti o selima prevashodno, prva stvar koju bi ja odradio, to je podelio bi sport u selu i sport u gradu na prioritetne. Sport u selu mora da živi, jer to je jedino što je ostalo u selu. On je izumro, nema ga u Gornjanu, nema ga u Metovnici. Mi smo imali rukometne klubove i košarkaške klubove, Gojko to zna. Imali smo i u Brestovcu i rukometni košarkaški klub, i u Zlotu smo imali rukometni košarkaški klub, u Krivelju smo to imali, sad toga nema. I jedna stvar koju je on spomenuo u tom svom intervju, jer to je to što nikako ne dođe da razgovaramo, ili on, ili Igor, ili neko od ovih, a to je prevoz. 20% reče da mi plaćamo prevoz sportisti, tačno i više od 20%, jer ekipe u većem rangu, one putuju do Beograda, do Novog Sada i to su ogromni troškovi, preko 50-60 hiljada samo prevoz. Pa ja postavljam pitanje, a što ne napraviste ugovor kad ste već dali 2 milijarde ili 2 miliona, pardon, eura godišnje za prevoz, što ne napraviste jedan ugovor u kojem bi se sportisti vozili po povlašćenim cenama? I da to bude usluga prevoznika koji je zakupio sva prava ovoga sveta na 15 godina, izračunajte, dragi prijatelji, i vi koji nas gledaju, ljudi, koliko je to para, a ja pitam zašto nismo onda napravili, zašto gradska uprava nije napravila, ja da sam tamo, ja bih rekao da jedan od uslova da ti dobiješ posao je da sport i kulturu voziš po onim cenama koje će ti biti isplative, a ne da zaradiš. I to je ta osnovna stvar. I on reče lepo 20% za prevoz, 30% za trenere ko plaća, mi ne plaćamo, većina ne plaća. I onda ostajemo sa, i samo kratko da kažem da nije to baš tako kao što se priča. Klubovi, evo uzet ću sad primjer, atletski klub, Bor za ovu godinu 325.000. Šta može čovjek da uradi u atletskom klubu, nema ni stazu, oduzeli su mu i stazu kod stadiona Rudara, bivšeg i tako dalje, i tako dalje. Stonoteninski klub Bor ima 400.000. Konjički klub Kavalo, Bor, sedište, sticamo okolnosti Kobila u Zlotu, oni ljudi dobiju 90.000, a odlično rade svoj posao. Ja ne znam da ste to pratili, oni imaju odlične kapacitete i rade i sa decom i tako dalje. Gimnastički klub Bor, 170.000, bodybuilding klub Partizan, 1.180.000 i da ne čitam dalje. Ovo ko futbala, da tu razjasnimo tu temu, nisu velike pare otišle u futbal, nije to tačno. Futbalski klub Bor je dobio 3.100.000 ove godine, Slatina je dobila 800.000, Malibor 800.000, svi ostali klubovi su oko 400.000. Da li su ta sredstva dovoljna? Ta sredstva nisu dovoljna i ta sredstva, ako se pravi strategija o kojoj Zaviša priča i o kojoj večeras mi debatujemo, ako kažemo da nam sutra treba
drugoligaš u fudbalu, onda nam treba 15 miliona i tako dalje. Ako nam treba prvoligaš u košarci, treba nam dodatnih 10 i tako dalje. Kad se te svoje stvari stvaraju na svoje mesto, i samo da završim s ovim, ja se zalažem da svih 54, i daj Bože da ih bude i 59 klubova, dobiju određene pare iz budžeta. Ali moramo da razdvojimo da li nam treba 3 košarkaška kluba, da li nam treba 2 judo kluba, da li nam treba... Znači isto po oblastima sportske. Znači po oblastima sportske. Zavisno, da li je to vašta, kakav je u odnosu na ovo, čuli smo dakle i predlog Gojko što je rekao, donekle slično i Milivoje, kako je vaše sagledavanje? Odlična diskusija gospodina Jenoševića. Pa, prvo ću se osvrnuti, diskusija na definiciju i kategorizaciju klubova. Osvrnut ću se na konfuznu izjavu našeg gradonačelnika. Pa, ona može da priča da trener ne može da primi platu. Postoje profesionalni treneri koji žive od toga. Ja bih pitao samo gradonačelnika da li on prima platu kao gradonačelnik. Ajde da on to radi iz hobija. Postoje normalno treneri, odnosno stručni radnici koji rade u nekoj organizaciji, a mogu amaterski ili iz hobija da rade u klubu. Postoji profesionalni treneri. Pa, mene su jednom pitali, jedna anegdota, tako pričam sa nekim ljudima, kaže, šta ti radiš? Rekao, pa ja sam trener. Ma dobro, nego, šta radiš? Mislim, šta ti je posao? To u slobodno vreme, ali šta inače? Da, šta ti je posao? Pa trener sam. Tako da, mislim, jednostavno to moramo da definišemo. Definisat ćemo tako ako znamo šta je sport. Znači, mi ne možemo da stremimo profesionalnom sportu. Koliko hoćemo profesionalni sport... Dokle Bor može u tom nivou profesionalnog sporta da ode? Bor može da ode do Super Ligi. Ja sam napravio razvojni projekat za 8 godina za fudbalski klub Bor. Jeste li ga predstavili? 2017. godine. Bio sam kod predsednika opštine i kod Igora Jankovića, koji je zadužen za sport u našoj gradskoj upravi, u Veću. Ja sam njima to prezentirao. I ovaj razvojni projekat je baziran na dva olimpijska ciklusa od 2018. do 2022. od 2022. do 2024. Evo, ja ću samo... Kako ste odgovor dobili? Odgovor sam dobio posle prezentacije da je to super, bravo, zaviše to je odlično. Realizacija? Realizacija je nikakva, nikakav povratni odgovor nisam dobio. Ja sam pripremio sve od A do Š, kako treba da izgleda struktura jednog kluba. Zatim, dozvolite mi da to kažem, pošto je vrlo bitno. Također, pripremio sam i razvojni projekat, to su ozbiljne knjige, gde sam to radio zajedno sa mojim kolegom, profesorom, doktorom Vojom Milosavljevićem iz Kragujevca, najvećim stručnjakom iz oblasti fudbala u Srbiji. Znači, ovo su knjige gde definišemo sve detalje u razvoju dece i tako dalje. Zašto, Zaviša, po vama nema sluha od gradskih čelnika za takve stvari? Ako je to možda neka strategija, ako su to možda okosnice koje mogu da podignu sport, zašto nema sluha? Na osnovu ove strategije, ovog razvojnog plana, ja sam, evo, završit ću, ne mogu sve da kažem, pošto nema mnogo vremena, hteo da dovedem i sponzor. Ja sam radio u Kirgistanu u njihovom šampionskom timu, gde smo osvajali titule. Ovo je Askar Salimbekov, milioner i najbogatiji čovjek Kirgistana, koji je hteo da bude sponzor. I mi smo dogovorili sastanak u Istanbulu, međutim, nije došao do toga, jer jednostavno nije bilo razumevanja. A cilj, evo cilj koji sam ja postavio na osnovu tog razvojnog projekta, koji uopšte nije nerealan, čak i Ligu Evrope 2026. godine. Samo da završim misao, vraćam se na kako kategorisati klubove. Pa vrlo jasno. Znači, u toj komisiji za sport, u gradskom veću, odbornici, neko mora njima da predstavi. Ja ne vidim čoveka koji je stručan da to priča u gradu. Može amaterski da se priča. Na osnovu zdravog razuma, ličnog stava, ličnog ubeđenja, ali zato smo dovde zbog ličnog ubeđenja. Znači, mora da se dovede stručna osoba, osoba koja barata materijom i ko će izaći sa jasnim ciljem, sa strategijom, sa planom da kaže, gospodo, ovo mora da se radi na osnovu obrazovanja, na osnovu iskustva, na osnovu empirije itd. itd. Kako rešiti to? Grad Bor mora da definiše i da bude osnivač, da ne bi mešali babi žabe, kao što meša naš gradonačelnik, da bi stvorili profesionalne klubove. Moramo da napravimo prioritet, odnosno da grad Bor bude osnivač na osnovu odluke veća. Recimo, košarka, fudbal, rukomet, odbojka, džudo, vaterpolo, atletika. Uopšte nije bitno. Znači, doći do
određenog stava šta je to i da osnivač bude gradska uprava, ne udruženje građana i tako dalje. Pa pazite, nama se iza fudbalskog kluba Bor krije FSU Bor 1919. A iza toga, izvinjavam se, iza toga se krije OFK Bor. A FK Bor je ugašen 2002. godine. I sve to izigravanje zakona, izigravanje cele ove priče, neplanski se radi i sve dok ne dođe do jasne strategije, dok se ne napravi dugoročni razvoj plan, projekat razvoja sporta u Borskoj opštini, mi ćemo biti u blatu. Mi ćemo biti u blatu. E, dajte da neko stručan ko se razume u ovo. Svaka čast, evo sad sam, završavam, zadovoljan. Najzad je direktor sportskog centra postao profesor fizičke kulture, koji razume ovu materiju koju ja pričam. Daj, ćemo dozvoliti. To je drugo pitanje, politika. Dajte da u svim oblastima dovedemo stručnjake. Gojko, da li po vama, vi ste između ostalog, osim što ste sportski radnik i radnik sportskog centra, da li evo da se nadovežem na poslednju rečenicu, onda možete isto i sa stavom kao i prethodni sagovornici, da li koliko u ovom trenutku, recimo konkretno kad su ga pomenuli direktor sportskog centra, ima prostora da na svoj način ako želi da organizuje ono što želi ili sve zavisi od te politike i da li su mu malte ne mogućnosti? Mogućnosti su ograničene shodno novcu koji se izdvaja. Kao što je za sport smanjeno i za sportski centar za investicije, ali je dosta urađeno. Ja moram reći da je veliki parking u dvorani košta nekih 5-6 miliona. Da je u maloj dvorani urađeno za 3-4 miliona, da je adaptacija urađena, kompletno košovi su koštali i oni ostali za rukomet i za košarku i za odbojku negdje oko 4 miliona. Velike investicije su date. Međutim, ne može, nije dugo ulagano. To je problem. 30 godina je to staro. Sad je počelo da se obnavlja. I sad dovodimo to u red. Trebaju uslovi. Ono što je Miki Nošović rekao, jeste u pravu. Tu su fudbalski klubovi malo, ne malo, nego su loši, nisu u prednosti. Koliko je prednost njihove što mogu koristiti teren kad god požele 24 sata, da stvaraju igrače, taj sistem toliko, to iziskuje neke troške održavanja, linija, svega toga, zima je problematična, ono što je trebalo napraviti od ovog malog stadiona, trebalo napraviti neki zatvoren teren za fudbal, mi nemamo zatvoren teren za fudbal, nemamo salu za gimnastiku i za borilačke sportove. To je sve, što ja bih rekao da bi to trebalo ići u nekoj strategiji. Ono što mislim da ne slažem se sa kolegom Zavišom, opštinska uprava ne može biti osnivač. Grad ne može biti osnivač nijedno. Zakonom ne može. Jednog kluba? Ne može. Ne, to državni organ ne može biti osnivač takvog kluba, ne, nijednog. Može da se radi neke akcionarska društva ili tako nešto. Dobro, ali da prođemo kontrolu. Kontrola do dela. Oni kontrolišu na pravi način. Pa, pravilnik koji se koristi je pravilnik koji je radio Sportski savez Srbije. Studio sa zakonom. I on je dobar. Nemoj da pričamo o tome. Ovde je problematika, ja ne znam kad se neko izboduje tamo da u bodovanju, ja nisam čuo da neko mu pogrešili mesto ili bilo što. Toliko su bodovi. Šta je problem? Malo para, ljudi. Kad bude više para, pravilnik će to da, pravilnik definiše to dobro. Ali novac je toliki pa je toliki. To je problem. Treba nam više novca. Ovdje gde mi je u malo novca? Privatni sektor, gde je na računa mi sad i veliku kompaniju Ziđin, ne ulaže u sport. To je problem. Imamo nula. Tu su vrlo mala sredstva. Ja ne znam da u budžetima svih klubova da li ukupno uđe donatorskih ovih 10%. Svi klubovi uglavnom žive na budžetu i eventualno članarine. 80% je da primalnih sredstava klubovi koriste budžetske pare za finansiranje svega. U toga nemamo viško rezultata. Ovo profesionalni klubi, ovo što je viško biće, to su projekti. To klubi treba tu skupiti koje je zainteresovano i svega. Ima tu prostora u fudbalu, pogotovo tu je još i košarka kad se počela se pridružuje, znači projekat, ulaže se novac, stvaraju se igrači, posle se prodaju, to se pare vrte. Ova je pandemija uradila, ja ću izvući jedan podatak koji je frapantan, Makabi, na primjer, košarkaški klub, je prošle godine prvi put došao u situaciju da izvade gazde pare iz sopstvenih džepova da plate takmičenje i da finansiraju klub. Oni, kad su krenuli, nikad nisu izvadili, to je sve znači pokriveno bilo sa novcem sponzora, prodajom ulaznica i marketinškim pravima i sve. Znači, oni su kompletno tako zatvarili finansijsku konstrukciju.
Prvi put je zbog pandemije to moralo da padne i moralo se da uloži. I nama je sigurno pogodi, ono kaže, kad velike pogodi, pa i vaše da pogodi sigurno mnogo više. Vratit ćemo se, predlažem sada da čujemo izjavu Dejana Pavlovića koja se odnosi na fudbalski klub Slatina, dakle da čujemo njegovo razmišljenje o celokupnoj situaciji u borskom sportu i pre svega u fudbalu. Situacija u borskom fudbalu, ja konkretno mogu da pričam o fudbalu, mada sam dosta upućen i u ostale grane sporta, nije ni malo ružičasta. Naprotiv, dosta je teška. Mi smo jedan od klubova, ne jedan, nego sigurno klub sa najmanjim budžetom u ovoj ligi u kojoj nastupamo trenutno, a nastupamo sa fudbalskim klubom OFK Bor 19 u najvišem rangu, što tiče fudbala u opštini Bor. Znači, mogu i da kažem, znači nije nikakva tajna, naš budžet je 800.000 dinara za ovu godinu, to je zaista mizerno, mi sa tim parama ne možemo da što se kaže, podmirimo ni osnovne troškove takmičenja, da platimo sudije, službena lica, da idemo na putovanja. Imamo omladinsku selekciju koju smo oformili od ove godine, isto jedini klub, imamo omladince sa područja sela, odnosno jedini klub iz sela koji ima mladince u najvišoj ligi RIS-a. To su dodatni troškovi, međutim mi smo, kako da kažem, entuzijasti, zaljubljenici u fudbal, borimo se, snalazimo se, imamo svoje prijatelje kluba koji nas pomažu, neki privatnici, borski preduzetnici koji su prepoznali ovu našu zdravu priču, ovo čime se mi bavimo, postižemo uspjehe posljednjih godina. Zadnje 5-6 godina smo sigurno i najuspješniji fudbalski klub ovdje u opštini Bor. To gradski oci ne prepoznaju, ranijih godina je bilo je malo bolje, da ne kažem ranije strukture, čak i ova gradska vlast je pre godinu dve izdvajala malo više za sport. Ove godine je iznenada to prepolovljeno i ovo čime mi raspolažemo, to ne može da se igra ni seoska liga, kamoli ovo čime da mi igramo sa klubovima poput Lužnice iz Babušnice, to sam već napomenuo više puta, koji ima budžet 5,5 miliona, a mi sa 800.000 da možete da vidite koliko je to malo i koliko su naši napori veliki kad smo mi i pored tako oskudnih sredstava u samom vrhu te ligi u kojoj igramo. Pa generalno sport treba da se malo više ceni ovdje u ovom gradu, jer mi te mlade ljude usmeravamo ka sportu, znači slanjamo ih sa ulice, iz kafića, sa kompjutera, sa računara, sa telefona. Vode jedan zdrav život, formiramo jedne zdrave, poštene navike, učimo ih da pobeđuju, da gube. To su sve stvari koje su sportu samo svojstvene i ničemu drugom. Tome se najbolje mogu naučiti kroz sport. Trudimo se, dajemo sve od sebe, međutim ni to ne može ići u nedogled. Znači ne možemo da tu decu animiramo, a da im ne damo za sendvič, za sok, za ručak neki posle utakmice, da ih okupimo, da se malo druže. Zato se verovatno oni sve više okreću nekim drugim stvarima. Najmerodavnije sam pričao o fudbalu. Fudbal gotovo da nema nikakvu perspektivu. Gradovi u okruženju, Zaječar, čak i Negotin, Zaječar koji nema nikakvu privredu, za razliku od nas koji imamo ovde privrednog giganta, sada Zina. Zaječar ulaže mnogo više para u sport, ima drugoligaša u fudbalu, mi se radujemo ovde kad igramo, odnosno ljudi iz Bora se raduju kad igraju gradski derbi Slatina Bor, mislim, to je po meni smešno, jer Bor treba biti bolji od Timoka, ovaj grad treba da ima superligaša, drugoligaša, a Slatina treba da bude rang 2 ispod i da služi da se ta mlada deca koja ne mogu da igraju u Boru kroz Slatinu i neke druge još niže klubove kale, da tu stiču neophodno iskustvo da bi kasnije ponovo zaigrali u najvišem rangu u Boru. Evo, čuli smo zapažanje, gradovi u okolini poput Zaječara, Negotina više ulažu u sport. Kako se osjećate kada, kao sportski radnik, pre svega kažem kao sportski radnik, pošto ste vezani za fudbal, ali kad čujem ovako zapažanje? Pa osjećam se tužno. Juče sam gledao, prekjuče, gledali smo većina nas koji volimo fudbal, gledali smo taj derbi o kojem Pavlović priča, Slatina Bor, Bor Slatina. Stadion je u katastrofalnom stanju, prostorije, sam teren, ljudi se samo tamo bore, kako se bore, to je stvar
samo mi znamo koji održavamo te stadione i na selima, i ja ovom prilikom moram da pohvalim te ljude iz Krivelja, iz Donje Bele Reke, iz Slatine, iz Šarabanovca, nas u Zvotu, fudbalski klub Bor, jer to je ta razlika i tu su ogromna ulaganja naša, lična i rad, i niko nam ništa ne pomaže. Odnos gradskih čelnika i odnos ljudi koji vode ovaj grad prema sportu je pokazatelj najbolji kad uđeš u grad i vidiš kakav nam je stadion, onda ti je sve jasno. Ako Zaječar može da ima stadion koji će za godinu dana imati, čini mi se, 15 ili 20 hiljada gledalaca i predsjednik države je bio i obećao da će tu reprezentacija dolaziti, a mi smo prodali i Savaču i Jezero, a ovaj ovde stadion, ovo je zaviše u pravo, ali to nije priča za nas. Svi ti ljudi koji sede u opštini, oni su učestvovali u tome, u gašenju jednog, drugog, trećeg kluba, ne zaviše ja ili bilo ko od nas. Nismo se mi mešali u to. Oni su o tome odlučivali, oni su postavljali uprave onakve kakve njima odgovaraju. Za to vreme je tamo postojala jedna grupa ljudi koja je, da li je ona znala da radi taj posao ili ne, to je drugo pitanje, ali oni su zadržali klub, menjali ime, borili se na svakojake načine. Ako grad neće da ima fudbalski klub, neka to jasno kaže. I neka izda stadion u zakup ili neka ga prodaju, neka naprave neko stovarište tu i nemojte da se brukamo. Pomenuli ste izdavanje stadionu zakup. Imate li informaciju kao odbornik šta se dešava sa stadionom na 4. kilometru? Ono što sam ja čuo nezvanično, a tamo je ljudi koji su zakupili stadion Rudara, i to je još jedna od stvari, kako je ugašen Rudar, to je bivša jama, ali to je opet stvar za neko drugo vreme i za neku drugu temu. Znači, ljudi su krenuli dobrim putem i onda je došlo do priča da će se tamo stadion i Jezerce rušiti i da će se praviti nekakav shopping centar. I onda, iz onoga što ja vidim, ali to zvanično niko ne govori, očigledno ne sme, onda su ljudi koji vode Mali Bor prekinuli da ulažu u infrastrukturu i u sve ono oko stadiona. Čak su, nažalost, ako imam dobru informaciju, i rasformirali jednu od selekcija, omladinsku, čini mi se, kadetsku, pardon. Da, znači nešto se tu dešava. Da li to ljudi iz Malog Bora znaju ili to samo zna gradska uprava, ne znam, ali evo, to je još jedan od pokazatelja da mi očigledno smo na različitim talasnim dužinama. Po meni, tamo ne treba da bude shopping centar. Ako je sportski centar jedan od najlepših, a jeste jedan od najlepših u Srbiji, u tom delu je po meni trebao da bude seljen ovaj ovde gradski stadion. Kad bi se ja pitao, ja bi tamo preselio gradski stadion, ako ovde su imovinsko-pravni odnosi nerešeni ili ne znam šta je već problem. Sport ne podrazumeva samo to da neko primi platu. Sport podrazumeva da u svakom od tih sportova bude, pored dece i roditelja, da bude stotinak, 200, 300 ljudi koji će se zabaviti tog dana, koji će nešto i potrošiti novca i osjećati se lepo. Još jedna stvar koja mi se ne sviđa i koju ja stalno komentarišem. Pa šta naša televizija Borska radi? Kad su oni zabeležili nekakav derbi? Zašto nije bilo televizije Bor na derbiju iz Slatine i Bora? Zašto nije bilo na košarkaškoj utakmici pa da se napravi direktan prenos? To vidim da Zaječar radi i tako dalje. To kao privatni mediji može sportski klub. Normalno, to je... Pa će da se prenosi ta informacija. Tako je, gospodine dragi, ali vi znate veoma dobro da taj privatni mediji se većim delom plaća iz gradskog budžeta. To ćemo u drugom temu. Zaječar kao profesionalni trener, ako neko kaže da će zaista da se ruši stadion na 4. kilometru, kako ćete se vi osjećati ako zaista dođe do toga? Pa to bi isto bilo... Treba li rušiti sportski teren? To bi isto bilo kako bi ja srušio svoju kuću i ono što sam uložio neke milione, to tamo košta milione, znači već je trošak, samo rušenje je trošak. Mašine, buldožeri, i opet ulagati u nešto novo. Pa dajte, ja sam dao jedan komentar tamo na Facebooku. Ljudi, pa nađete li vadu neku tamo, ima toliko slobodnog prostora u Bori, u okolini Bora. Napravite pravi shopping mall, vrhunski, zašto bi rušili nešto što je dobro, što je tradicija grada, gde smo svi mi tamo porasli, igrali, nešto što je obeleže grada, nešto što je
sportski kompleks, pazite, nije tamo samo fudbalski stadion, tamo je konjički klub, tamo je atletska staza, tamo je za decu, kako se zove? Karting. Karting, pa skateboard. Da. Teniski teren. Teniski tereni, jezerce, mislim, pa dajte sve da srušimo da bi nekoliko biznismena tamo došli i stavili pare u džepove, a verovatno još neko. Smatram da je to apsolutno velika greška i da to ne sme da se uradi, ali politika je čudo i sve je moguće. Nego ja bih se osvrnuo opet na mislim, ja sam ovo rekao da se obratim kolegi Gojku, ne mora grad da bude osnivač kluba. Ne, to je zakonski, u redu, to da, je okay. Zakonski ne može. Nije to nikakvo protivljenje. Ali dajte da onda grad kontroliše sportska udruženja koja imaju. Imaju sada kontrolu. Koju imaju, sportsko udruženje koje imaju adekvatan razvojni plan, projekat, koje imaju mlađe kategorije, koje imaju sportski koncept, koji imaju pedagoški koncept, koji imaju upravljački koncept, dajte da te klubove onda podrži grad kroz budžetsko pravilno finansiranje i da se vratim na početak, gde smo, šta smo, analiza, vizija, kontrola, cilj i tako dalje. Znači, to je suština, a da bi to uradili, moramo da imamo obrazovan i stručan pedagoško-trenerski kadar. Dakle, koji stručan košta? Koji košta? Znači, profesionalizam košta. Košta. Evo šta, ja ću samo navesti da stalno, da mora da postoji stalno usavršavanje i praćenje novih naučnih i praktičnih dostignuća u sportu. Pa mi smo ovde u Boru u 19. veku, ljudi. Što se sporta tiče? Počeo od objekata. Tako. Od objekata, od stručnjaka, ne svih, ali od većine. Naši stručnjaci, zakon o sportu je nakaradan u tom delu, zakon o sportu Srbije. Naši stručnjaci koji rade sa decom, ovo što priča naš gradonačelnik, dobijaju dozvole da rade sa srednjom školom uz određeno stručno usavršavanje iz određene sportske oblasti. Ja sam završio trgovačku srednju školu i odem na kurs od 120 časova ili 60 za celu licencu i meni daju decu od 6 godina da im budem trener. I ajde, teraj deco da trčimo u krug, fizička priprema. To je za zatvor. Znači, postoje takve banalne stvari gde se pojedinci igraju sa zdravljem i životom dece. A da bi to uradili, evo primjer, recimo na visokoj školi za stručno obrazovanje za trenere, trogodišnji studij ima 1800 časova. 300 časova po godini teorijske nastave i 270 časova praktične nastave. To je 600 puta 3, to je 1800. Fakultet sa masterom ima oko 3000 časova. Pa kako može neko sa 120 ili 240 da bude stručan? A mora da zna pedagogiju, mora da zna psihologiju, posebno dečiju psihologiju, mora da poznaje fiziologiju, biomehaniku, kineziterapiju, biologiju, anatomiju, metodiku sportskog treninga, sportsku medicinu. Zato smo tu gde jesmo, jer nismo dozvolili kroz razne političke, privatne, prijateljske kombinacije, da budem vulgaran, nismo dozvolili da normalno ima pojedinaca koji su tu, ali većina nije na pravom mestu i ja apelujem na naše gradske oce, ako mogu da definišu kategorizaciju i kriterijume stručnjaka za rad pre svega sa mlađim kategorijama, a onda i sa seniorima. Gojko, pomenuli ste da su dobri uslovi što se tiče sportskog centra. Složit ćete se sa mnom, tamo postoji i kuglaški klub. Tamo postoji stonoteniski klub, imamo više plivačkih klubova ili jedan, imamo vaterpolo klubova ili jedan. Rekao bih sada da možemo da, a čućemo izjavu i trenera vaterpolo kluba, možda je bolje čak i prvo da čujemo njegovu izjavu, pa onda da se... Da, da ne bi bilo obrađeno već. Pomenuli ste plivanje i plivački klubovi imaju nestatu, tako je pravljeno, da je zagrevanje vode na centralnom grejanju. Kad se pusti centralno grejanje, tek onda može da bude zagrevanje vode. To je problematika. Nije to daleko, neko će, kolika je jačina
toplota koliko se daje, toliko se zagreva. I tu su jesu da, oštećeni inicijativa da se reši problem grejanja. Već smo razgovarali i dolazi su i Slovenija iz Evropske unije za projekat da stavimo solarno dogrevanje da bi to funkcionisalo u toku cele godine. Krenuli smo taj projekat. Za kuglanu već smo jedan put raspravljali oko toga kuglaški klub. Znate, malo imaju problema i sa klubovima sa druge strane. Kad vi krenete u nešto, onda klubovi nemaju tu inicijativu i hoće nešto da prođu jeftinije ili manje. Treba napraviti kuglanu. I blizu realizacije i onda iz nekog razloga kuglaški klub to nije hteo. Hteo je samo nešto da poprave i mašine, mi smo trebali da kupimo, treba izdvojiti pare i treba napraviti 4 ili 6 staza kompletnih, vidjeti tamo mogućnosti i to treba opremiti. To je neminovnost da bi se razvilo. Imamo, studentski klub je zadovoljan, otprilike našli su taj prostor. Nije, nemoj da mislite, u drugim gradovima u Beogradu, ja vam kažem se na banjici treniraju u hodniku, isto tako kao i kod nas. Ali to nije prometno. To se imaju osvetljenje i sve, a utakmice su u sali. Nemoj da mislite, i to nijedan klub ne plaća ni korišćenje sale, ni korišćenje za utakmice ni bilo šta. I tu je ona prednost, što ja kažem, u odnosu na ovde to izdvajanje za dvoranske sportove. Bokserski klub. Da, bokserski klub ima svoj prostor gore i može da koristi i onaj hodnik. Plivački klub isto koristi hodnik. E sada, borilački sportovi imaju salu, međutim ima dosta borilačkih sportova i to nije adekvatno. Stvarno nije adekvatno. Ali ovo što sam rekao, pričamo o stadionu. 25-30 godina postoji dva stadiona u Boru. Nije ni to normalno, ljudi. Kad smo se rešili da pravimo stadion, trebali smo da kažemo, evo, ovaj će da ugasimo, ovaj će da napravimo. 30 godina držimo stadion i jedan nije dobar. Te malo ulažemo u ovaj, obnavljamo ovaj dole, pa onda, aj, nećemo taj, pa ajmo ovaj gore. I ni jedan nikad nismo ni završili. Ispod Zlotski najbolji. Da li Boru treba dva stadiona u gradu od 40-50 hiljada stanovnika? Ne treba. Treba je jedan dobar, zatvoren, kompletan i kaj priče. I trebalo je jedan pokriveni sa veštačkom travom za zimske uslove. I to je završena priča za Boru 45.000 stanovnika. Nemoj da se igram. Vraćamo se na vaterpolo, da čujemo izjavu Saše Madanovića, trenera vaterpolo kluba Bor. Vaterpolo klub u Boru izvlači maksimum iz uslova kojih imamo. Takmičimo se u gotovo svim kategorijama, od najmlađih članova, takozvanih petlića, do seniora i mi smo, ja kažem, borimo se protiv vetrenjača. Svi u Srbiji su upoznati i u gradu Boru, mi smo to ponavljali mnogo puta, da mi nemamo uslove za rad. Evo sad, baš trenutno dok mi ovde pričamo, ovi prelepi bazeni su prazni. Imamo 4 bazena koja stoje prazna i to je naša rak rana, ne samo vaterpolo kluba, nego i plivačkih kluba u Boru, znači imamo 3 plivačka kluba i 1 vaterpolo klub. Što se tiče vaterpolo kluba Bor, mi imamo 60 članova, znači ne stalnih, ali to je 60 prijavljenih članova, registrovanih igrača, osiguranih, od najmlađih do senjora. Ono što je sada problem u ovom periodu kada nemamo bazen, između grejne sezone i letnjih bazena, je da mi imamo najviše prvenstva. Takav je kalendar takmičenja i mi se pojavimo. Nikad nismo odustali ni jednog takmičenja, odemo, rezultati su naravno loši, da ne kažem katastrofalni, i što se javlja veliki problem je odliv dece. Nama deca odlazi jer ne mogu da se bave vaterpolom stalno, idu na neke druge sportove, tako da vaterpolo klub Bor se bori. Bili smo par puta na razgovor u gradskoj upravi, sadašnjoj, tada je bila opština. Ne mogu da kažem da nemamo komunikaciju sa njima. Mi pozovemo, razgovaramo, popričamo, ali sve ostane na toj nekoj priči i kao što sada znamo u gradu da se pravi nova toplana, i nema u planu da se bazen dogreva u tom nekom prelaznom periodu. Imali smo veliki uspeh kluba 2018. To je bio do sada najveći uspeh senjorske ekipe, mlađi su kasnije ređali uspehe i to je ostalo na toj priči da će bazen biti. Kada? Ne znamo. Koliko sam ja upućen da je zbog ove epidemiološke situacije budžet prepolovljen. Ne znam zašto je to, koliko znam da je gradski budžet nikad veći nije bio, a za sport se odvaja isto kao i prethodnih godina. Možda nešto više, ne bi sad ulazim u to. Naravno da može više. Uvek ima prostora za više, vidite i olimpijada je prošla uspešno, najviše medalja do sada. Naravno da treba dece, ko će da nasledi te momke, govorim sad i za vaterpolo, za sve sportove, ako nemate neku bazu. Bazu manjih gradova, naravno što mi iz provincije.
Gojko, evo dok smo slušali izjavu, komentar je bio na konstataciju Saša Madanovića da nije u planu da se bazeni povežu na novu toplanu. Jeste, jeste u planu. Čak je i jedan deo projekta je bilo sa solarnim panelima iz Europske unije, Slovenci su dolazili da pričamo oko toga i poslali smo sve podatke. U planu mi stalno ističemo to da je to problem, zato što nemamo... Odakle sredstva? Pa moramo naći ili iz fondova Europske unije ili iz grada. Nema drugog šta. Nemate, možda pišete projekat da vam da, ili država negdje da vam da, ili grad. To je neminovnost. Jer to nije vođeno računa. Ja ću podsjetiti, ljudi ne znaju da je bilo treći krak je išao za toplu vodu, za toplovod direktno za gradnje bazena, pa je prekinut davno još. 90. godine iz nekih razloga. Bilo je to i iskopano istorije, onda je sklonjenje cevi i onda nemamo. I to jeste problematika. I mi stalno ističemo taj problem i pokušava da se reši. Nije to tako jeftino baš. Ono što pričamo, mi pričamo oko toga da treba da zagrejemo vodu, mi trebamo sistem da promenimo, 30 godina je star sistem filtracije vode, nigde se, on je kad je pravljen bio na moderni Jugoslaviji. Više ga niko ne koristi. I to mora da zamenimo. U jednom trenutku ste pomenuli da sve manje dece nam je u klubovima, sve manje dece na sportskim terenima. Pa nam je... Kako to promeniti? Ono što je, moramo da uzmemo neki, što završaj je to lepo rekao, treba se da se skupe ljudi, stručni ljudi, da vidimo kako da organizujemo ove omladinske lige. Meni već klubovi, ove lige gde trebaju deca da putuju po 200 km da bi bili utakmicu je van pameti. Ja više nisam siguran koliko je opravdana pionirska liga nekad da putuju pod 150 km da se vraće. Ono što smo mi izgubili, na primjer, to je nekad bilo i to treba vratiti u organizaciji Sportskog saveza, da klubovi pomognu. To je znači da se organizuju gradske lige ili školske lige u fudbalu, košarku, rukometu, odbojci. Odbojci. To sad ne postoji. Jel postoji ono nekako? Pa jeste. To je školski sport. A dobro, to je jedne... Čekaj, zapravo. Školski sport ima ono definisano kako se škole takmičenje ili kalendar takmičenja. Ja sam rekao, pored toga treba filmisati i napraviti ligu, gradsku ligu za svu tu decu. I sistem ceo. Da bi tu... Kako imate treninge i kroz to takmičenje i tako poboljšati... I u selima da se ode, lako je otići do sela i sela dođu u vodu. Ima li po vama sluha kod nadležnih gradskih čelnika? Ja mislim da bi to, mislim da bi to moglo, ako bi se o tome pričalo, ja nisam još, nisam čuo da bi to neko negirao, to je dobro. Ono što je, mi moramo da sad jednu stvar, da je Boris specifičan. Ovde je deca, što kaže, nabavite dobrog sportista, ali on je odličan učenik, on će upisati fakultete. Atraktivne fakultete, ovde imate samo rudarski. Izgubit ćete dete, to je problematika i ono što se javlja u tome. Ko zove se kaže, za profesionalne klubove vi morate dovoljiti igrače. A ono što sam htio da kažem za trenere, vi stručnjake morate platiti, zakon je predviđao da... Trenerska škola mora da bude na meni 3 godine i polaganje diplomski i za sve ostalo. Tu je futbol malo zakočio, tako je trebalo da bude i za mlađe selekcije, ali je futbol tu malo zakočio, tu sam bio prisutan, pa je spušten kriterijum za mlađe selekcije, što je apsurd. Za mlađe, najbolji, najiskusniji, najobrazovaniji trener treba da budu mlađe selekcije i ono što je sportska medicina, što svi zanemarujemo i ne ulažemo, to je sportska medicina gde bi trebalo zasebno napraviti i to sportski savez bi trebao da ima odeljenje gde će ljudi da struka i medicina kaže detetu kojim sportom ne treba da se bavi, a kojim sportom bi trebalo da se bavi, da ih usmeri. Znači svako dete, znači po predispozicijama i po fizičkoj struji treba kaže fudbal, judo, ne znam, ovo i onda usmerite dete i tamo će se naći. Jer to treba u usmerenju, roditeljima treba neko stručan sa sportske medicine. Da im da smernice. Da da smernice, gde da dete u pošlju. Predložim samo za trenutak da čujemo i Stanišu Aksića, predstavnika Sportskog saveza Bora o celokupnoj situaciji u sportu.
Pa s obzirom da je prošle godine budžet za sport, znači 2020. namenjen 60 miliona, ali usled pojave korone i sve mnogi klubovi nisu učestvovali na takmičenje, tako da su sredstva ostala i morali smo da izvršimo revidiranje tih finansijskih planova, tako da se smanje ta budžetska sredstva. Sad ove godine, 2021. godine, su sredstva smanjena. Smanjena su prvo na 30 miliona, znači prepolovljen je budžet, ali izvršen je prvi put u istoriji borskog sporta rebalans budžeta, tako da je povećano tu i tako da smo mi dobili 46 miliona je bilo namenjeno za sport, s tim jednostavno 8 miliona je podeljeno klubovima, što savezu, a ostalo je dato sportskom centru za druge aktivnosti i ostalo. Deljeni su 3 miliona su deljeni klubovima po posebnom kriterijumu, znači uspešnosti, koji su uspešni, i to je znači dodeljena su sredstva onim klubovima koji su za svoje rezultate, to su državna ta prvenstva koje su doneli medalje, i dodeljeno je za to što je, pošto imamo prvoligaša u rukometu, znači njemu je potrebno mnogo veća sredstva nego što ima, ali morali smo od tih sredstava koje. Drugo, 5 miliona je dodeljeno Savezu sportova da bi mogao svoje aktivnosti da obavi, da kažem. I to smo uspešno obavili, tako da jednostavno za ovu godinu je završeno faktički sa 38 miliona koje su deljeni direktno klubovima, što Savezu. S obzirom da je sve poskupelo, počevo od tih, da kažemo, sudijskih taksi, kotizacije razne, sve je poskupelo, bukvalno sportska oprema, to, tako da je to, da kažemo, nedovoljno. Bilo bi za ovu godinu, realno, negde oko 50 miliona bi bilo da se završi kalendarska godina. Pošto je takva situacija kakva je, pa nadamo se da iduću godinu će da se vratimo na onih 60 miliona, s tim i to je nedovoljno, jer ako uzmemo u obzir samo klubovi koji su sad već u višem rangu, to je znači taj ženski rukometni klub, njemu treba minimum 8 miliona. Minimum, znači da može da opstane, da funkcioniše, da sve da ne razmišljamo da ispadne. Drugo, košarkaši su isto, to je ženska košarka je sad ušla u viši rang i njima, po njihovim kriterijima Košarkaškog saveza, minimum je 6 miliona. 6 miliona. To je znači već 14 miliona samo za dva kluba. Da ne pričamo sad za fudbal koje su takse poskupele, misli se na ove okružnu tu ligu, tu su takse poskupele i to nisu malo, nego su bukvalno za 100% poskupele, tako da oni ne mogu. Oni ako se provuku kroz iglene uši u ovoj godini, bit će dobro, jer jednostavno ne mogu da plate. S tim što ta sredstva koje grad daje, to su bukvalno nedovoljno, ali u skladu sad šta radimo, koliko imamo, mora da se pružimo to. Mi nemamo sponzore kao što neko, uvek hvatamo se za neke gradove koji imaju dosta privatnika, sponzora, koji mogu da finansiraju, da uzmu neki klub da finansiraju. Mi toga nemamo. Vidimo ovaj naš Kinezi, kako mi kažemo, oni ništa ne daju, bar ne odvajaju ništa direktno da pomognu klubove, direktno ili indirektno, nikako to. Nadamo se da će biti bolje, u nadi da će biti bolje, ali kažem, nedovoljno je za iduću godinu, po mojim nekim grubim procenama, bi najminimalno trebalo da bude 70 miliona. Nadamo se da će biti bolje. Zavisno, da li ste vi optimista? Pa ja bih, ajde da se osvrnem na Sportski savez, prvo postavio pitanje koji su to projekti koje pravi Sportski savez. Na osnovu kojih bi nam bilo bolje? Na osnovu kojih bi to realizovali. Šta oni rade u cilju razvoja svih ovih tema o kojima pričamo? Gde je to publikovano? Da vidimo, ja koliko znam, posao Sportskog saveza, gde ima dva profesionalna radnika, čini mi se, ili tako, Miki?
oni primaju platu i dele novac klubovima. To im je osnovni zadatak. Klubovi predaju normalno tamo svoje planove, programe za dodelu budžetskih sredstava, ali ja ne znam kog su trenera, kog je trenera i stručnog radnika i školova Sportski savez ili usmeri da se školuje u nekom zadnjem periodu. Tako da smatram da je Sportski savez jedna institucija koja uopšte ne funkcioniše kako treba i to je veliki znak pitanja da li uopšte oni treba da postoje kao institucija. Moraju po zakonu. Molim? Mora po zakonu. U redu, ali dajte onda da dovedemo prave stručnjake i da znamo koji su rezultati rada Sportskog saveza. Dodele novca. Ok, slažem se. Što se tiče sportskih objekata, nemamo sportskih objekata i treba biti što više. Ne samo dva stadiona. Tri, četiri, pet fudbalskih stadiona. 10 rukometnih, 10 košarkaških, jer su mnogo manji, 20 košarkaških, mnogo je manji prostor potreban za to. Zašto to pričam? Ajde da se vratim na fudbal, jer je to moja tema. Pa dajte da napravimo gradski stadion. Evo, Zaječar pravi gradski stadion. Republika Srbije će napraviti nacionalni stadion. Pa dajte da stadion FK Bora ili stadion na 4. kilometru bude gradski stadion, gde ćemo reprezentovati grad, gde će fudbal biti ambasador grada Bora. Pa najveći ambasador jedne zemlje sport. Pa šta je nama Đoković? Najveći ambasador. Dajte da FK Bor bude, odnosno da gradski stadion bude objekat gde ćemo propagirati i razvijati, ajde, i amaterski, pa i profesionalni fudbal, ako uspemo da realizujemo onaj projekat, a da ostali stadioni, recimo stadion na 4. kilometru ili Borski, da bude stadion za razvoj mlađih kategorija, stadion na kome će raditi akademija fudbala, gde ćemo školovati i takođe razvijati trenere, pogotovo mlade trenere obrazovane, koji će kasnije nama biti nosioci posla. A to smo mogli zavišno da radimo na Savači. Tako je. Pričam i o Savači. Sve su to objekti koji su nam potrebni. Zaviša, rekli ste da ste bili kod nadležnih da predložite sve to i ovo o čemu pričate. Zašto su nadležni zatvoreni za takve predloge? Pa ne znaju. Pa ne su zatvoreni, ne znaju. Da znaju, oni bi rekli dajte da to realizujemo. Imamo 2 dinara, dajte 1 dinar da uložimo u to. Pa ćemo, ja ću morati da se vratim na početak ove moje diskusije. Dozvolite mi, evo samo trenutak. Ideja. Šta nam je konačni cilj? Analiza, gde smo sada? Vizija, gde želimo da budemo? Akcija, kako stići do tog cilja i kako ćemo to kontrolisati? Da li smo stigli do toga? Što se tiče dece, pa znate šta je trener deci? Idol, i tata, i mama, i sestra, i brat, i drugi, i tako dalje. Znači, trener, pedagog, vaspitač je jedan odgovoran društveni radnik u svojoj oblasti, u sportskoj oblasti. Koji utiče na formiranje celokupne ličnosti deteta, koji utiče na vaspitanje deteta i od njega stvara zdravu i obrazovanu vaspitanu ličnost. To je trener. Milivoje, među ovim stavkama, Zavišinim, da on kaže ideja, analiza, vizija, da li iznad svega toga stoji politika? Konkretno pitanje, ima li politike u borskom sportu i da li se prema političkom opredeljenju, odnosno kada uđe politika, radi sve? Da, pa to je očigledno, to je toliko jasno. Ali i ta politika je pogrešna, jer oni da znaju da vode politiku, vodili bi i sport i bi došli na to da fudbalski klub Bor vode u drugoj ligi i to ne zna. Znači, kako rešiti? Prosto, jednostavno. Budžet za sport mora da bude 100 miliona. Kao što budžet gradski mora da bude 5 milijarde, tako budžet za sport mora da bude 100 miliona. Infrastrukturni budžet za sport mora da bude poseban i on u ovom trenutku, ja lupam to na pamet jer nisam to računao, ali ne sme da bude ispod 50 miliona. Može li to kompanija Ziđin da donira? Ne da može, nego mora. Nema tu donacija, dragi moji prijatelji. Ekološka taksa. Oni moraju da plate to što su učinili na ovim prostorima i nema tu donacije. Strelište smo zaboravili da kažemo. Najavljivano je prošle godine, koliko me sećanje drži, da će tamo se uraditi moderno strelište, da će to nešto biti. Niko ništa o tome više ne govori. A samo da vratimo priču nazad, da ljudi koji gledaju ovo da znaju. Znači, vaterpolo klub Bor dobija 300.000 dinara na godišnjem nivou, a kuglaški klub Bakar Bor 230.000. To je bruka i sramota. I svi ostali sportovi su uništeni
dovedeni do prosjačkog štapa, ali baš ovi ljudi koje lično znam, imao sam razgovore s njima, pored tog što nemaju grejanje na bazenima, kuglaši nemaju svoju kuglanu, oni još imaju i ovu muku da imaju po 200-300 hiljada ljudi, to je 2000 evra, to je priča. A ti potrošiš, to jest mi potrošimo, to jest ovi koji odlučuju, oni potroše 5 miliona rešenjem za jedan dan. Međunarodni Borsko-Braničevski Gagareli, bravo majstori za 5 miliona. Predlažem sada još da čujemo i vratit ćemo se na još jedan poslednji krug izjava i zaključaka, da čujemo i Alana Tošića iz košarkaškog kluba Rudar. Grad Bor ima dosta sportista i Grad Bor voli sport. Ono što jeste problem je problem finansiranja svih tih sportova, pošto je Bor veoma specifičan kao grad. Malo privatnika ima koji žele tu da pomognu, kao što je u nekim gradovima ovaj slučaj. Tako da sredstva koje dolaze iz opštine su ne samo preko potrebno, jer su jedino sredstva, pogotovo za klubove kao što je naš klub koji u ovom trenutku igra nacionalno takmičenje, koji pokušava da devojke svih uzrasta usmeri u sport i da igra na nivou drugih gradova, jer Bor je grad pred svega i ne igra neke druge lige ili ne znam ni ja šta, nego igra sa gradovima iz cele Srbije, gde mi geografski jesmo tu gde jesmo i gde su nam putovanja 80% budžeta. Tako da bilo kakva smanjivanja i bilo kakve tu nedoumice oko plaćanja je veliki problem. Sa druge strane, grad Bor je uvek bio centralni deo ovog regiona, čak i šire, ne samo industrijski, da kažemo, ali je bio u svakom smislu. Tu polako gubimo značaj da deca iz drugih gradova, neafirmisani sportisti, treba da dolaze u grad, kao što je slučaj i sa našim klubom gde hoće da dođu kod nas, a mi nemamo osnovne elementarne uslove da im priuštimo, a to je hranarina, stanovanje ili bilo šta. Problem sa malom decom jeste istaknut tu zato što su počele fiskulturne sale, su predane školama sad po nekim zakonima, mada sve tu treba dogovor sa opštinom, gde sve te fiskulturne sale i direktori traže određeni sad već novac, idu neki tenderi, ti tenderi traju, lige kreću i deca polako gube, pogotovo u ovom pandemijom i svim, gde deca vide da može i bez sporta. Mogu ceo dan da budu na kompjuteru, mogu da budu u kući, pa nije loše biti debeo, biti krupan, biti, da ne kažem šta sve može se desi u tom uzrastu. Znači, problem je sa tim salama, treba što pre naći taj neki dogovor sa salama da tu ranije se uđu, da tu lakše uđu, da tu ne mora sve da bude novac, vratiti na neke svoje stvari, da će to preći na opštinski budžet ili će to da se dogovara kao što se ranije dogovaralo, jer opština pre svega plaća tim školama kao što plaća sportskom centru. Sportski centar otvara svoja vrata, ali sportski centar sa dve sale ne može da primi svu decu koja tu mogu da dođu. I najveći problem koji u ovom trenutku je problem šta sa decom kad napune 18 godina. Mi tu više prestajemo i to pričam već zadnjih 10 godina i mislim da se tu najmanje radi, da mi decu koje završavaju srednju školu, niko ne vodi račun o njima, a sport je trebao da bude ranije od 7 do 77. Sad ne mora 77, ali bi bilo lepo, mi nemamo te rekreativne stvari, a pre svega ovde sad pričam, mi deci koji su dobri sportisti, koji mogu da ostanu u sportu, oni ne vide sebe ovde, jer nemaju elementarnu pomoć od klubova, to jest od grada, u vidu stipendiranja, da mogu lakše da upišu ovde fakultet, da mogu lakše da žive i da sa ponosom nose ime sportista. Pažljivo smo odslušali sve izjave predstavnika sportskih klubova i čini mi se da nisu baš optimističke. Evo da završni krug nekako i zaključaka i sve ove izjave predstavnika klubova čini mi se da nisu u saglasju sa onom početnom izjavom gradonačelnika gde je on onako optimistički rekao da je mnogo urađeno u sportu. Ne bih rekao da su predstavnici sportskih klubova baš toliko zadovoljni. Evo, već smo i pri kraju sa vremenom. Neki vaš zaključak, pre svega ono krucijalno pitanje, ima li mesta za optimizam što se tiče sporta Bora? Sve dok ima ovakvih ljudi koji su borci, pa ja sam jedan od njih, Zavišu, Đakovića i sve druge, postoji budućnost. Da li ćemo mi naići na odobravanje ljudi koji su vlasti ili ne, to je bitno, ali mi ćemo živeti. Živeće i Bučije sa 40 dece i nije tačna
priča da nema dece, ima dece, samo treba im posvetiti pažnju ovo što zaviše priče. Ja sam imao sreću, imam 62 godine, ja sam imao sreću da živim u ovome gradu, u ovoj okolini gde su poznate i priznate sportske ličnosti, među njima je i Đaković, i Gara Aleksić, i mnogi drugi, i to se tad gledalo na bor sa posebnim užitkom, pa onda rukometna ekipa gde je bio Skrobonja i mnogi drugi ljudi, pa onda fudbalska ekipa gde su bili od Hajdukovića, Dalanovića, Rankovića, Rajznera, Pava i Tomića i tako dalje. Mnogobrojni treneri, najbolji treneri su bili iz Bora i u košarci, i u fudbalu, i u rukometu. Sada? Sada je to nestalo. Nestalo iz tog razloga. Jedino gdje je gradonačelnik u pravu, on jeste rekao tu suštinu, samo nije rekao koji su to ljudi koji žive od sporta. Samo to treba da kaže, pošto on to sve zna. Samo to treba da kaže koji su to ljudi koji žive od sporta i koji žive za sport. Iz ovoga što ja čujem od Zaviša i što čujem ovde večeras, mi svi živimo za sport, a ne od sporta. Ja sam optimista. Ja vam kažem, ako se bude promenilo nešto u glavama ljudi koji trenutno vladaju i u glavama svih nas, mi možemo ovaj novac koji je preko potreban, ali nije on ključan. Ključno je ovo što je Zaviša rekao. Sportski savez ima nesreću ili sreću da tamo još uvek je Aksić i treba ga iskoristiti još ovih godinu dana. Gradska uprava ne školuje kadar. Jedini koji zna da pravi programe i sve ovo što klubovi rade je Aksić. I sutra će čovjek sljedeće godine u novembru ide u penziju. Niko se nije setio da tamo pošalje neko dete koje ima nekakvu školu, fakultet, da to nauči, da sutra on to dete i da sportski savez postane ovo što Zaviša hoće. Zaviša to traži, ja ga razumem. To, sportski savez onda mora da postane ozbiljna institucija u gradu, Boru, i da ona ima školovane ljude, i da bude nosilac, i da ovakve programe ne pravimo samo za fudbal, nego za rukomet, za košarku, za sve sportove, za džudo, i da onda konačno rastištimo. Ja sam uvek za 58 klubova, ali onda bismo došli do kriterijuma. Ovi najmanji bi dobili najmanje, oni srednji bi dobili ono što im je potrebno, a kvalitetni klubovi, ono za šta treba da postoji konsenzus svih nas, da li smo opozicija, da li smo sa sela ili iz grada, pa svi znamo da nam treba prvoligaš u svim sportovima, jer je Bor sportski grad. I žao mi je, još ponavljam to, i neću spomenuti ime naše legendarne Boranke, ali Strelište pokazuje odnos prema nama samima. I stadion fudbalskog kluba Bor pokazuje odnos prema nama samima. Moramo mi da se menjamo, a ne da pričamo prazne priče, da prozivamo nekog ko je negde imaginaran. Ako je neko napravio prekršaj, zna se ime i prezime. Ako je neko potrošio pare budžetske, mora da odgovara i da se kaže po imenu i prezimenu ko je taj ko sredstva nije opravdao i da vrati pare. Ako ne vrati novac, ne može da konkuriše sledeće godine. A budžet mora svakako da se poveća, jer sa 37 miliona ne može da se takmiči ni jedan klub. Malo pre smo pričali, Gojko je rekao da za takmičenje jednog košarkaškog kluba poput našeg treba u početku avansno da Savezu pokažeš da imaš na računu 8 miliona da bi samo ušao u takmičenje. Optimista, ja sam ipak optimista i pored svih ovih. Vaš zaključak, gde je borski sport za 5 do 10 godina? Ukoliko nastavimo ovako, nećemo biti nigde. A ukoliko budemo napravili jasnu strategiju, plan, razvojni plan i projekat, sigurno ćemo uspeti. Da bi to uradili, treba da postoji, ajde da kažemo, filozofija, odnosno neki pristup, a pre svega, za jedan organizovan sportski rad u gradu treba izgraditi jak potencijal u mladim igračima i mlađim kategorijama, selektirati igrače iz grada i iz bliže okoline koji će biti školovani u tradiciji našeg grada i sportu uopšte. Drugo, paralelno sa razvojem tih mladih igrača moramo pripremati mlade trenere koji će se obučavati na osnovama sporta budućnosti, na egzaktnim, na naučnim osnovama i na trenerima koji će biti visoko obrazovani, školovani u svojoj struci. Dalje, paralelno sa time treba pripremati mlade i obrazovane administrativne radnike, rukovodioce klubova,
sportskih udruženja koji će jednog dana preuzeti upravljanje klubovima, koji će biti nosioci razvoja sporta i, ajde da kažem, uopšte fizičke kulture u gradu. I na kraju, da spomenem i navijače koji su vrlo bitni, vrlo je bitno da članove klubova navijača vaspitavamo u duhu tolerancije i na humanim osnovama, da nema više huliganizma, da roditelji sa decom mogu da idu na utakmice. Ja lično ne gledam srpski fudbal, je, ne da se plašim, mislim, mogu ja da odem, ali ne želim da budem učesnik kriminalnih dešavanja u srpskom sportu, a posebno u fudbalu. Gojko, vaš zaključak i vaše sagledanje sporta za 5 godina. Ja imam drugačiji zaključak. Ja mislim da su čak rezultati odlični u bosanskom sportu. Mi ćemo mislim, ovo smanjenje, sad da li je izazvano budžeta, plaćati za godinu, dve. Onda kad ćemo imati pare, imat ćemo loše rezultate. To je u sportu uvijek tako. Ali se slažem sa tim da treba vratiti budžet ne na 60, ako se ova pandemija možda se vrati, da budžet treba da bude za sport 70 miliona. Ono što sam želeo da kažem, samo sportski savez nije institucija opštine, grada, to je institucija naših klubova. Kakav nam je sportski savez, takvi su nam klubovi. To je nama najviše problem. Klubovi ne mogu da se udruže u jednu instituciju koja može njih da predstavlja, to je sportski savez. Što treba da uradimo? Pa treba svi da... Teško je sada kad je malo para da se odrekne svako jednog dela novca, da razvijemo sportski savez i da se preko sportskog saveza borimo i da zaposlimo te stručnjake, da rade projekte i tu da se udružujemo, da udružimo sredstva. To je otprilike meni jedino rešenje. To je da politika se meša u sport i da određuje visinu, pa to je normalna situacija. Pa gde se ne meša? Pa uvek se i mešala. Mislim, ne određuje ko će da, da igra, ko će ovo, ali globalno koliko će da daje para za sport, to je uvek bilo tako, to su političke odluke, neko glasa za to. Ali ono spas je da se jača sportski savez, projekti, ta institucija, da se insistira na uslovima, vrlo bitno, i to ne može sve jedan put da se kaže ove godine ćemo praviti ovo, ove godine za ovaj sport, od treće godine i polako sa projektima za klubove koji ulaze u viši rang, da se obezbeđuje sredstva, ne samo da budu tamo, nego i tamo da se zadrže. I da se nađe način sa marketingom, gledalištem i svim ostalim kako da mogu da polako uvećavaju taj iznos, a da ne opterećuju ova sredstva koja su opredeljena za, bukvalno za sportski savez. To je otprilike tako, pa sportski savez treba, to je otprilike tako. Da, tema je itekako kompleksna, zato smo odvojili više vremena za emisiju. Evo samo i konstataciju gledalaca. Kada je planirano da se ruši stadion Rudara? Da li mogu građani Bora da izađu na ulice i do stadiona da ga spasimo od tog zločina? Čisto je to i konstatacija. Dakle, i mnogi Borani su, da ne kažem emotivno, ali pamte taj stadion. Ja bih rekao ovo što se sa zavišom. Projekat za taj fudbalski stadion postoji. On je kompletan i nije završen do kraja. Mislim da je neko nije baš sjajno radio što je tamo otvorena konjšnica i hipodrom koji nije zaživeo. To mi baš nije bilo primjereno za to mesto, ali je, ja sam rekao da 30 godina se ulaže čas u jedan, čas u drugi i nikad nismo napravili stadion. Da smo ulagali samo u jedan, napravili bi ga komara kamen. Jeste. Kao što rekao, tema jeste kompleksna i treba mnogo više vremena posvetiti sve ovome, pre svega sportski radnici. Dakle, vi ste ti koji treba da iznedrite neku inicijativu. Naravno da postoji dobra volja od strane gradskih čelnika. Evo i za kraj opet da kažem da bismo imali odgovore na mnogo pitanja, da je član gradskog veća Igor Janković pristao da dođe u emisiju, da se odazvao pozivu. Imali bismo i tu drugu stranu da čujemo odgovore na mnogo pitanja, međutim, nije. Ja se vama zahvaljujem na gostovanju. Nadam da smo dali odgovore na određena pitanja. Na određena pitanja nismo bili u situaciju, ali neka pitanja će samo od sebe da se odgovore. Hvala vam još jednom. Bilo je debata 3600 korisnih sekundi. Hvala na pažnji i do gledanja.